Ćao! Pripremila sam favorite za mesec avgust, pa krećemo odmah na proizvode. Prvo što želim da vam pokažem tiče se hrane, odnosno pripremila sam 2 čaja koja su me ostavila bez daha ovog meseca i u ovim letnjim i vrućim danima. U pitanju su Milfordovi čajevi, jedan je sa breskovom, a drugi sa šumskim voćem. Ono što me najviše privuklo kod ovih čajeva jeste prvo što su u ovim granulama, jer nisam do sada probala takvu vrstu čajeva, a drugo jeste kada sam pročitala pozadi proizvoda šta piše, odnosno da ovi čajevi mogu da se spremaju i kao topli i kao hladni. To me onako još više privuklo, jer ja stvarno dosta volim da pijem čajeve i tople i hladne, a iskreno da budem, ove sam više koristila kao hladne čajeve. Tako da imate sve moje preporuke, cena je 250 dinara, 400 grama je u pitanju, tako da meni ovo traje, pa neću da vas lažem, sigurno jedno mesec dana. Sljedeći proizvod je maslinovo ulje, njega sam najviše koristila, pored toga što sam koristila za pripremanje hrane, koristila sam ga i kao pakovanje za kosu. Pre svakog pranja ja sam uzela ovo maslinovo ulje, natopila svoju kosu negde do polovine, baš onako poprilično, s tim što sam nekad mešala i kokosovo ulje i tako uvila kosu u peškir, prespavala i ujutro je oprala. Ništa bolje ne može da vam nahrani kosu kao maslinovo ulje. Ja mislim da nijedan regenerator, nijedna maska, ona kupovna, ne postoji bolja od ovog proizvoda. Prelazim na sljedeći favorit, a to je ova maskica. U pitanju je sajt My Case. Vi znate koliko ja volim maskice i koliko ih stalno menjam i kupujem. Ko me prati na Instagramu mogao je da sazna. Ovog leta se baš nose te mermerne maskice i videla sam kod dosta devojaka, tako da sam i ja jedna od tih koja je poludela za ovim mermernim stvarčicama. Čak sam skinula i neke mermerne pozadine za telefon. Ostavit ću link njihovog sajta, tako da možete da izaberete svoju. Ono što je dobro kod ovih maskica jeste da su one toliko tanke da je skoro neprimetno da vaš telefon ima bilo kakvu masku, znači pod prstima je skroz prijatno. A i dobro je što je takav materijal da uopšte ne kliza pod prstima. Ovo je prva koju sam poručila sa njihovog sajta, ali ću sigurno poručiti još neke. I sve maskice su im 990 dinara, tako da možete da izaberete bilo koju maskicu, a da platite samo tu cenu, jer je poštarina besplatna. Sad prelazim na 2 kremice koje sam najviše koristila ovog meseca, a to su Pantenol kremica i Jekoder. Jekoder mi je kremica sa kokosom i sa ribljim uljem. Ja sam bacila ono pakovanje, ali čini mi se da je u pitanju i riblje ulje. Ima miris kokosa, dosta je masna krema, što je meni mnogo prijalo tokom ovih dana, jer je toliko vruće i toliko mi se suši koža da je to nešto strašno. A Pantenol sam najviše koristila pre šminkanja, jer Pantenol nije masna krema, a lepo hidrira kožu. Ko ima suvu kožu, ova 2 proizvoda će mu olakšati život definitivno, jer meni svakako jesu. Ovo su moja 2 must have proizvoda i tokom zime i tokom leta, jer mi najbolje hidriraju kožu. Sad prelazimo na make-up. Prvi proizvod je Avonova BB krema. Ovom proizvodu se ja uvek vraćam i stalno poručujem iznova i iznova, zato što je odlična i baza za šminku, odnosno super vam pripremi kožu i pripremi ten za nastavak šminka. Ono što najviše volim kod nje jeste da ima tu jaku hidratantnu moć, odnosno da je odlična za suvu kožu. Sljedeći proizvod, odnosno primer, je ovaj Aurin primer koji je mene potpuno oduševio, jer je vrlo lagan primer. Formulisan na bazi vode, intenzivno hidrira kožu, smanjujući vidljivost sitnih nepravilnosti. Lagana i svilenkasta tekstura može se koristiti samostalno za postizanje ujednačenog i blistavog tena ili kao idealna podloga za nanošenje pudera. Pogodan za sve tipove kože. Odlično je to što ovaj primer uopšte nije težak. Znači, vrlo je lagan, ja bih ga nazvala kao neka malo jača hidratantna krema. Znači, nema tu svrhu da vam smanji porice, već samo da vam hidrira kožu, ali
meni iskreno je to i najviše odgovaralo, zato što ti proizvodi koji vam smanjuju pore su samim tim i dosta teži. Primeri, ko voli lagane primere, ovaj će mu savršeno odgovarati. Fenomenalno hidrira kožu jer je koža baš onako lepo mekana kada se nanese ovaj proizvod i sjajno pripremljena za šminkanje. Sljedeći make-up proizvod je ovaj NYX-ov narandžasti korektor. On ima namenu da smanji tamne kolutove ispod očiju. Kao što znate, ja se stalno žalim na svoje podočnjake i stalno se trudim da pronađem neke proizvode koji imaju full coverage efekat. Zadovoljna sam ovim proizvodom, hoće malo da izbije to moje plavetnilo, ali opet kažem, to je zbog toga što ne jedem meso. Malo su izbijali podočnjaci ispod ovog korektora, ali dosta se popravilo stanje pomoću ovog narandžastog korektora, odnosno dosta su manji podočnjaci, tako da sam ovog malinića dosta koristila ovog meseca i poprilično sam zadovoljna. Sljedeći make-up proizvod je Pan Stick Max Factorov čuven Pan Stick. Moj je u broju 12, to je ona najsvetlija nijansa. Ja sam oduševljena ovim proizvodom, počev od mirisa. On ima fantastičan neki miris, ne znam da objasnim ovaj miris, mnogo prijatan, tako da me to prvo privuklo, naravno, kad sam probala proizvod. Svi volimo da njuškamo prvo. Mislim, barem ja, u većini slučajeva svaki proizvod moram da onjuškam. Ja nisam sigurna da li je ovaj proizvod za masnu kožu, ali on je dosta nekako uljan. Ne znam da vam objasnim, kad ga nanosim dosta je nekako... Dosta mi daje utisak da ima nekog ulja u sebi. Meni je odlično odgovarao, mislim da su mi od njega malo izlazile bubuljice, ali opet nisam sigurna. Sljedeća dva favorita jesu NYX Lingerie tečni karmini, mat tečni karmini, u nijansi Corset i Baby Doll. Dve jako slične nijanse, ali ne znam, nekako često sam i mešala, prvo nanesem ovaj korset, pa onda malo Baby Doll, pošto je svetliji. Najčešće tu kombinaciju koristila za usne ovoga meseca. Odlični karmini, sjajna tekstura, sjajne nijanse, onaj embellishment, ne znam zašto ga se još uvijek nisam dokopala, ali ubrzo ću. Obavezno probajte zato što im je tekstura fenomenalna, odličnog su mirisa, odlične su trajnosti, vi ovo ne možete da skinete, znači morate baš dobro da se pomučite ako ih skidate vlažnim maramicama ili nekim sredstvom za skidanje. Baš onako morate dobro da se pomučite da bi skinuli ove ruževe. I posljednji i najbolji make-up favorit nad favoritima i favorit na prvi pogled je ova fenomenalna Morphe paleta 35 OS. Dugo sam želela ovu paletu, videla sam je kod Bisere Bibi i Ane Tu Kec i kad sam videla svočeve, ja sam ostala bez daha, zato što se odmah na prvi utisak vidi koliko su one kremaste i jako pigmentovane. Malo je reći da sam oduševljena njome, počev od pigmentacije, do toga koliko su ove senke jako kvalitetne, tekstura im je, kažem, malo krema. Samim tim i povećava njihova pigmentacija. O njoj ću vam pričati u nekom posebnom videu. Mislim da zaslužuje poseban video i da joj se detaljno posvete, da je detaljno dočaram vama. Tako da to bi bilo to što se tiče ovih favorita. Nadam se da su vam se svidjeli proizvodi. Ako ste koristili neke od ovih proizvoda, obavezno mi pišite u komentarima vaše utiske. Ne zaboravite da me zapratite na Instagramu, na Facebooku, dođite da se družimo i tamo, svi linkovi su vam u opisu videa. Ja vas puno ljubim i pozdravljam, ostanite mi lepe i nasmejane i uživajte u ovim letnjim danima. Ćao!